nikad ne bih okačio intimu, Maja otkrila, da li posle svega mrzi Jovicu, Aleno karakterisao Putnikovićev potez, to je bilo neviteški još jednom progovorila o bivšem. U emisiji Narod pita pušten je prilog jedne od drama koju su Maja i Alen Hadrović imali zbog Jovice Putnikovića, tačnije kada se povela priča da je Maja obukla jednu od majica koje je Putniković njoj poslao. Majo, da li si obukla majicu iz džaka? Pitala je Ivana. Ne, to je neko pustio buvu. Uvek je tako bilo. Meni nije bilo jasno o čemu se radi, istakla je Maja. Šta ti je bilo najteže? Upitala je Ivana. Pa toliko meseci bez deteta, a što se tiče zadruge. Možda kad su udarali na to majčinstvo, odgovorila je Maja, koja je otkrila i da li mrzi Jovicu posle svega, ja nikoga ne mrzim, nemam nikakvog osjećaja, dodala je ona. Ja nikad ne bih okačio intimu, treba neko da me ubije i otme telefon. Mada, ono je više bilo zezanje. Glupo je snimati i držati u telefonu to, a tek izbaciti. Neviteški potez, poručio je Alen, koji je dodao da svoju lepšu polovinu nikada ne bi pustio u reality samu za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti zato nas zapratite.